Dakle, ovo je to mesto. Nije tako loše. Meni je potpuno svejedno. Izaberi ti. Imam poverenja u tebe. Pa, pošto si tako fin, zaslužuješ malu pomoć. Znam, borit ću se sa rukama iza leđa. Šta misliš o tome, momče? Kako ti želiš? Odlično, inače bih slomio nokat. U redu. Kako hoćeš. Ali ja ti to ne preporučujem. U redu. Neću da se prepirem s tobom. Kreni. Onda neka bude tako. Bez ruku. Previše si spor. Kako misliš da me pobediš? Zasmejavaš me. Ova borba još nije gotova. Veruj mi, tek ćeš vidjeti šta mogu. U redu, ako ti nećeš da se pomeriš, dolazim ja po tebe! Ne mogu da dišem.